večer, Dolino. Evo nas u Turbetu i s nama Beganović, Miralem, Čovo iz Slučajeva. Koliko je dugo bio zatvor? 23 godine. 22 duge godine, u dva puta po 10? Dva navrata, jest. Koliko je sad tebi godina? Meni je sad 42 godine. Znači 20 si bio napolju, 20 unutra. Reci mi, jesi se sad smirio? Ajde, nešto pitati, zbog čega si bio, to mi ne interesira. Normalno. Ako interesuje, ja ću i da kažem. Ali jesam i razmišljam sasvim drugačije na ovaj, kako da ti kažem, na ovaj život, gledajući sad ovu situaciju napolju, pa nije toliko ni loše. Koliko se naš narod žali. Sad sam malo obiko napolju, van zatvora. Pa, dva mjeseca je prošlo kako sam već na slobodi, tako da nisam još privikao se da, nisam. Šta smeta napolju? Pa, smetaju mi ljudi. Nemoj zezat. Smetaju mi ljudi i karakter ljudi. Reci mi prva tvoja krađa. Prva moja krađa. Gdje te baš kleplo, odmirale me vamo. To je bilo kad sam ukruo džipa. Džipa kad sam ukruo čovjeku. I u tome džipu se je nalazlo 80.000 maraka da ja nisam znao da je u njom bilo para. A ne bi se to desilo da ja nisam popio. Pijan bio i ovako stojalo auto pred kućom kod moje sestre. Kaže ona meni, nepoznato auto stoji, a čovjek došao čovjeku, mislim kumu došao na slavu. I kaže, auto stoji nepoznato, blizu kuće, ovako, onako, ona se prepala malo. Ja onako popio, rekao, sad ćemo mi to riješiti, nikakav to problem nije. Ona se prepala. Sad ćemo mi to, ja. Ja izađem napolje, normalno. Pogledam, otprim, vidim ključe, svjetlo se opalo u autu, ključe u autu. Normalno, upalim auto ko svoje. I tako da sam se izgubio, krenuo na muziku. U Kuprešane, to u Jajcu bilo. Ja. Kuprešane. Jestano, vidim ovako patrol sam, vidio ja se skrenuo u jednu livadu gdje sam ostavio to auto na toj livadi. Čovjek kad je vlasnik našao pare, on je rekao kakav je to lopov. Kakav je to lopov da čovjek nije pare uzao. Čak me nije htio ni da me tereti, ni da me sude, ni da me tereti. Nije ništa Olivere majke. Svaka mu čast. Jel ti žao što neskonta dijelo ova Mirale? Jest. Yes, treba pošteno staviti srce na ruku. Ne, normalno. 80.000 maraka, 80.000 maraka. To je velika suma novca. I danas dan, kamol prije. Ma normalno, slušaj. A ne može, gledaj, ne možeš ti ukradi 1.000 maraka, 2, 5, nebitno. Gledaš da ih potrošiš kao što sam ja trošio. Gledaj, Alvira, ja sam... Znao sam dobre cifre, kažete. Recimo 15, 20, 30.000 maraka. Jedna je prilika bila 140.000, ako sam uzao. Ta sam se proveo ko nikad u životu. Hoću da ti kažem... Kako si ih potrošio, ja? Jes, kako sam ih potrošio? Potrošio je na žene. Popije žena je znala meni ovako, znači sa mnom dolje. Znači, Akva, Sarajevo, Akva, Tuzla, nema čitava Bosna. Znači, išao sam, trošio sam. Najviše svega toga je Hajrovo taksta. Jedan taksta, on je izdolnik Vakfa, ovom prilukom ga pozdravljam. Izuzetno dobar čovo. On zna ko je šta je ako bude gledao emisiju, a vjerojatno i hoće. On je najviše Hajrovo od toga. Tačno. Od Vucu, Sarajevo, koliko je stoja, evo dvi. Evo dvi, evo tri, evo sve. Hoćeš da ide sa ženskom, izaberi sebi žensku koju hoćeš, hajde izvoli. Ako ti je malo jedna, evo dvi, tri, pet. I tako to se pare ludo trošilo, znači kafana. To ti ono kako došle, tako i otišle. Tako je. Nisam razmišljio ko sad. Recimo da bi ja sad ti 140.000 maraka uložio, kupio za njiha 5.000 valca. Da, prst uho izviždo za njima, ko sam normalan svijetu. Jesi kocko? Jesam, bio sam kockar, to je strahota. A sad nisam. Nisam. Valja li taj zatvor nekad, Mirale me? Da li se čovjek spametu, izađe li drugačiji zatvor? Znaš šta mi je drago, evo, ajde. Čovjek posle 40. godine života, ti to uvijek znaš, da je strogo ozbiljan čovjek. Meni je dosadlo, znači baš dosadlo. U životu više, i nemam nekog morala. Nemam nekog sad ja neke želje da bi se ja, da bi ja išao, da bi ja krao nešto, da bi ja... Ja da bi se dokazivo. Da bi se ja dokazivo nekome, jer ja sam se dokazivo kad se je trebalo dokazivati. Ne nosim džabat, znači, nadimak, to je duduk, a
drugi nadima koji su mi dao to jeste, znači, šef ciganske mafije, Travnika. Tako je to bilo. Jer svi su uzbene bili, svi su... Svi su, znači, ja, svi su fino donekle mogli se i provesti, popiti, i živi su dobro, živi su dobro. Čak sam ono, gledajući realnost, jednu realnost, odhranio mnogu, mnogu djecu, ne, odhranio. Nisam ih dao da se drugiraju, nisam ih dao ništa. Njihove su majcare znali, očevi znali da su oni kod mene sa mnom živili. Tako da su imali sve. Sve su imali. Sve. Ali nisam im dao ništa, znači, da kradu, ništa. Tako, znači, ja sam zadovoljan donekle sa svojim životom. Uradio sam dobri stvari, to neću nikad poreći da nisam. Uradio sam dobri stvari, koliko sam loši uradio, ja vjerujem da sam više dobri uradio. Pa to ostaje na nama i gore da ona presudi kako će biti dalje. Ti si uzmo od bogati da ovo si ratični dalje. Pa, 99%. Malo to, malo na žene. Žene su mi prorok bile, one su me najviše koštale u životu. Najviše. Kako sad u zatvoru, jesi ti oženjen? Ja sam bio oženjen prije 20 godina, ja sam oženio u 16. godini. Ja imam sina, njemu je sad 25 godina. On živi u Irskoj, jer u mene je žena ta bila ona, u Irskoj, gore rođena i odrasla i ona ima te papire gore. Tako da jednostavno, drago mi je da nije ovdje. Gore je školu, završio je za... Ide ganja pravno, ne, pravo neko. Pa eto, valjda će i tatu branit ako, ne daj Bože, bude trebalo. A neće, ja mislim da je... Ja mislim da neće. Ja mislim da je Miralem stao na loptu. Pa gledaj, nakon toliko ovdje godina... Povuče li te sad nešto da mazneš? Ne pada mi napadit. Ozbiljno? Ne pada mi napadit. Jer ono, onako, konta, znaš, kad se vuče ta sana pomalo... Vidi? Uvijek te vuče ono da nešto... Sazrijevaš, kad sazriješ onaj... Kad sazriješ... Ja sam eto baš jučer s jednim ovako gospodinom razgovarao, on istražitelj. I pitam, kada tu dvešavaju se neke progove, ono, da li ti znaš, slušaj. Jer ti kajem nešto. Prvo, glupo pitanje, da li ja znam i da znam, neću nikad reći. Jer što bi ja sad nešto nekoga valio, uvalivo u neke probleme. Ono što sebi ne bi želio, ne bi želio nikome. A to jest, ne bi želio ni djeci, ovo svi uprima, ako mi imam šta preporučiti. Znači, zatvor je zadnja rupa na svijetu gdje čovjek trebao da bude. Četiri zida, tu je ružno, stvarno. Tek kad iziđeš, vidiš kako je, kako nije vrijedno to. Nije vrijedno. Jedna dobra pouka za mlade, momčiće koji su onako... 100%, Olivere, 100%, sad ti se slažim. Onaj, pa čovjek sazrijeva, ja ti kažem, čovjek sazrijeva. Ja sam u ti neke godine došao, koje sam baš jednog godine došao, unišao u te godine, gdje mi više ne pada na pamet da ja sam neki cirkus pravi nešto onaj, kao što se neka radio. Ja ne priliči. Tako, to ne priliči više. Ono što mi je interesantno, što sam malo prije rekao, evo dok smo se šetali, kažeš 20 godina zatvora i ni jednu sjedu dlaku na glavi. Apsolutno. Evo vidim da s tobom pričam, stvarno ni jedna sjeda dlaka. Znači da sjede dlaki ne dolazi od sikirancije. Ne. Nego? Ne. To, kako smo živio 22 godine? Čim se ti toliko hranio da nisi... Otišao na živcima, Bog. Gada, hranio sam se željama, nekim željama u životu. Nekim željama sam se hranio, nekim idejama, nekim onaj stvarima koje čovjek nikad ne mogu ni da zamisli u životu da je to moguće. Ali eto, ja jesam. Jel ti falo išta u zatvoru? Meni. Pa ti što na kajem, je to što ti u zatvoru fali, to ti je porodica. Porodica to je, pogotovo koji ima djecu, ženu, djecu, onaj, oca, matije, pada to teško kad ti dođe u posjetu. Kad ti dođe u posjetu, onaj, i vidiš, oni odaše ti osta. To malo teško pada i, apsolutno, onaj, nije sve jedno. Mi. I oni najhrabriji... Najhrabriji zaplaće. Jel de? Ja sam vidio ljude koji su hrabri. Znači, stvarno hrabri, imaju srce i ja, ono... Ja, poznata neka lica. Jest, ne psa o tome. Nećemo ko šta imenovati, jeste. Ali sam gledao kako plaćaju kod djeca. A vamo mange. A vamo su mange i vamo su glumci, jeste tamo glumci. Jeste tamo glumci, onaj... I konteju mogu šta hoće kako hoće. Ali nije to tako, nije. Maja, ipak... Budala uvijek ima, kako je god budala napoli ima, budala ima i u zatvoru. Jesi bio samci? Jesam. Više sam proveo u samci nego na krogu. Što? Volio sam se tući. Imao sam neki bodnjala. Onaj. Pa bio sam izolovan po 3 mjeseca. Ti baš ti izdao na sebe?
Nisam. Nisam dao na sebe ni sekunde jedne. Je li bilo ljudi koji su morao brantu zatvor? Nije. Znaš, ono da ti je pajdara, pa vidiš da je smotan, pa onda mi rale mu skraći. Ja sam bio momaka za koje sam poletio, pa su me ljudi koji su malo pametniji od mene, pa rekao, te stani, ufato iz prijeću, te stani sa strani. Nemoj, nije vrijedno toga, znaš, što je izuzetno lijepo od ja. Ja, naravno. Reci mi, da se vratimo sad na život vani, kakve su sad tvoje buduće ideje? Šta planiraš? Šta je sad, evo, dva mjeseca si napolju nakon vidi, Olivere, 20 godina? Neko će reći više možda, sprišak, zak, ponovo. Neko će reći možda da sam lud, da puno maštam, ali nije to puno velika mašta, onaj, što sam ja sebi zacitao u glavi. Pa recimo, onaj, ja imam ovu B kategoriju. Hoću da položim sad još za kamion i ja ću da putujem svijetom. Da putujem, znači da se vozam kamionom. Da vidiš sve da ono putujem, što nisi vidio za ove 20. Jes, da nešto, nešto namirim u životu, nečega toga. Mislim da to nije nešto puno. Danas treba puno ti šofera, kamiona traže ljudi, šofere, gdje god da makneš, oni traže ljudi. Šta je sa ženitbom? Sa ženitbom? Jel sad ovaj sa ovom? Pa evo, bio sam priveo jednu, onaj, ali nažalost, 22 godine je njoj bilo. A u ti majke, pa ti si 20 godina mlađu našu. Jest, onaj, ali žena je vola popiti, to je strata. mogla je nas trojicu da napije, Oliverom. Svašta, pa često on naleti ovo. A to ti je, to trebaš biti baš onaj, baksus, kaj, baksus, hrsus, da bi naletio tako na nešto koje sam ja naletio. To je strahota. To je onaj što imam jednog prijatelja, kaže on, doveo u kuću isto tako, nije nikad, hajde, prvi put dolazi. Kaže, Bog te jedan, manu ona gajbu pive i dvije velike pice. Pa čovječe, i ništa joj. Nevjerovatno, nevjerovatno da žena može popiti oko, hajde, ja razumijem sve, ali da može popiti više od mene još dvojci, nas dvojci, trojci, to je nešto nevjerovatno. Ja je kajem nakon 20 dana, znaš šta, pa ti s kroničnim alkoholičar, ja i ti nećemo zajedno ženska glavu. Veliš, treba na liječenje. Treba tebi namiriti, ba. Treba te namiriti. Ne mora je Bog para naliti za alkohol. Ma nema šanse. Nema šanse, ja uvijek tražim. Bil se ženio? Apsolutno. Ne misliš sam ostati tu? Ma nema šanse, kako ću sam ostati? Bar petero djece, šestero. Ako je voljna. Je, koliko je vas čača imao? Inače, u Roma bude uvijek tih braća i sestara. Evako, imam jednu sestru, polu sestru, to je najstarija. Imam još dvije sestre i dva brata. On se eto mašalo dobro, hvala Bogu. Nije niko bio nemiran od njako ti? Jeste, ovaj stariji je bio nemiran. Onaj, ali je dobar čovjek. Izuzetno dobar čovjek. I ima dobro srce i dobru dušu. Nije iskvaren. I njega je toga puno u životu. Ali eto, on je to shvatio prije mene da se ne treba baviti zijanima, nikak film. I ja, tako tu. Zijana nema. I on se uozbilio, Olivere. On se uozbilio. Koliko njemu godina? Njemu je sad 55 godina. Opa, ja, on je još stariji od nas. Sad stari, ja tisna generacija do nekle. Ja jeste ozbiljan, sad je on ozbiljniji. Znači, strogo je ozbiljan. Povukao se normalno porodica, sve to stoji ko dan. Tako dalje. Reci mi da se vratim još malo na zatvor, aj ti iz toga puno prošlo, sve gledam na šta ne zaboravim, a toga toliko ima interesantnog za ispričat. Oliver, kad ja te pričam ovako, znači ja te mogu danima da pričam. Hoćemo mi pravi serijale, ovo nek bude jedan, pa ćemo drugi, pa treći, pa... Evo ovako, vidit ćemo kako će narod da ocijeni ovo. Ja se nadam da će narod pozitivno da ocijeni. Naravno, jer ti... Jer zato što ste vi izuzetno gledana televizija. Prvi dan u ženci. Ja sam kako kontu... je to sad kad čovjek dođe prvi dan u zatvor? A vidi. Šta je, kakav? Ima jedan pavilon, to je pavilon, drugi pavilon. Zove se drugi pavilon, pavilon 2, drugi. Tu su smještene samce i prolazne. I tu sad kad dođeš, uđe sam, ja kad sam došao, jestem sam u sobu, izgubljen. Niko ti ništa ne govori, stražar ti oduzme tvoje stvar, pribor, šta, kao, onako, šta smiješ, imaš, šta ne smiješ, okej. Okay. I sad ti trebaš čekati dan, dva, da prođe neka procedura pa da bom tebe presvuk. Jer doga se uniforma nosi. Znači, ne nosiš civil kao u drugim zatvorima. Ona šarena. Jeste, plava uniforma. Mislim, imaš razni uniformi, imaš, sve to zavisi. Od čega zavisi baš? Pa zavisi... Razne boje imaju. Imaš radni, imaš neradni, ima svega. Svašta. Znači, ima svašta, Oliver, svašta. A hoće da ti kažem, ja kad sam došao tad u tu ćeliju,
Čobiće, ja sam rekao, pa je li moguće, je li moguće da ćeš ti Mirame provesti ovdje? Toliko robio čovječe u ovoj sobi. Apsolutno nisam imao pojma da će mene da prebace u karantin gdje ću ja da naučim, znači u tome karantinu gdje ću da naučim disciplinu u nekih dva mjeseca, jel tako traje to? U tih dva mjeseca disciplinu, to jest higijena, kolektivno čišćenje, održavanje higijene sobe, tako. I to naučiš jednostavno, učiš. Generalke, redarstva i tako to. Pravljenje kreveta i to izvjetno. A sad ti ako misli nisi... U koliko ustajanje? Pa, zavisi, radnici ustaju recimo u 6 sati. A ovi obični? Do 7 sati idu na, onaj, na posao, ovi obični ustaju u 7 sati. A znaš šta je, Zenca je nabubana samo tako. Zenca nije opasan, ni sekundi je opasan zatvor. Znaš što nije opasan zatvor? Zato što su dole ljudi ili stražari isto. Znači, treba inhal nao reći, pofaliti. Jer gledaj, to su isto ljudi koji radi, žive od toga. On te ne može pustiti, s njega tiče, on bi te pustio. Idi, hoda, hajde. A ja, ali on, on živi od toga, on radi, svaka on je čast. Odgovoran. Ima izvjetak, ima. Je to dole kao vojska? Kako se ponašaš, tako će se biti. Budeš ti neki fakir. Ako si ti brzobrzan, oni znaju da budu brzobrzani 5 puta više. Ma, ne možeš znači, ti dole... Ješ, ne možeš ti tude krojiti zakon kad ga on kroji. Jeste ono da ti dojde, recimo, momak koji ima 18 godina, 19, 20, i on postao stražar, i on dođe, i on mlađi, i on te šefuje to, radu, to. Pa ako odbiješ, ideš u samcu i tako to. Onaj... Ja vjerujem da se smire dole i najžešći. Zaplaću i najžešći, vjeruj mi, Oliver. Odbino ti kaj, zaplaću i najžešći. I najjači i najžešći. Zaplaću. Koga? Ma ja, samca ja vjerujem još najgora. A samca je samca, gledaj, jedna stvar. Samca, znaš kako ti je to? Kako izgleda samca u Zenci? Samca? Pa to ti je 4 zida, recimo, ovako možda, da ti je dugo 3 metra, široko 2. I to ti je to. To ti je soba u kojoj ti 24 sata, 23,5 sata, jel imaš recimo 30 minuta šetnje i to ti je znači, dozvoljeno da ispušiš cigara koliko god možeš ispuštati 30 minuta. Ali ne možeš više od 6 cigara da si ne znam kakav pušač. Mjerio si. Mjerio sam je. Čak sam mjerio, brojio kamenje na šetnji, znao koliko ima kamena na šetnji. Nema, znači, sve, znači, znao koliko... Šta ti pada napravljen, šta si razmišljao dok su samci bio? Imaš toliko vremena, legneš i gledaš gore u plafon. Ja, Olivere, sve sam razmišljao, treba ovo popraviti, treba ovako, treba onako. Ali nije to baš tako, kad ono izadiš iz samce, pa hajde, ono bude ti svejedno, hajde, okej. Okay. I zaboraviš na to, da se razmišljao o tome, zaboraviš i na samce zaboraviš. Ali eto, vremenom to dođe. Recimo, ja sam provodio po 3 mjeseca izolacije, sam znao provoditi. Tu sam imao samo novne. Recimo, dok u cijelo odeljenje je bilo cijelo odeljenje, to kad ti ministarstvo odredi cijelo odeljenje, ti imaš tu televizor, čoviš. Imaš televizor, imaš cigara, imaš kafu. A u samljenju ti nemaš kafe, nemaš onaj televizora, imaš novne. I to ako imaš novne. Pa šta je bilo u zatvoru, pa si tamo? Molim? Šta je se dešavalo, pa si tamo na kraju išao u samcu? I... Pa teške, to su malo teža djela. Recimo, to je vjerojatno podnjela... kad si tek došao. Jest. Dok se nisi ti malo adaptirao, vjerovatno. I... Pa, dokazivo se, vidio da se drugi dokazuju, hajde koji ja ću pokušati se ja dokažem. Ali ne isplati se. A ne, ma ne isplati. Bolje biti dobar svima, tako da bi ona imao neku veću privilegiju i bolje stražari gledaju na tebe i ono, nije sve te čuvaju i nešto je pazi, nego, ne daj Bože, nego jednostavno ljudi, jednostavno vidi da si ti okej, okay. I onda ako on steknu neko povjerenje u tebe i on te pusti, hajde ti napolje kad hoš popij kafu i zajde, ne brani ti zajde, znači ako si zaslužio, ako si radno obavezan, ono, radno angažovan i radiš, znači radnici imaju veliku privilegiju, imaju, to jest u Zenci zatvor. Ko želi da radi. Dok je rad obavezan bio, tad si morao raditi, tad su ljudi svašta sebe radili, bacali tegove na noge, recimo glimnici, nema što nisu radili, lomili ruke, prste. Čak je bila i radna samnica. Znači ideš na posao iz samnice i vratite u samnicu nazad. A to ti je bilo. Ja kažem, ne daj Bože. Nema razloga da bi te natjeralo. Ma nema. Nema razloga, nadam se da neće ni biti. Ja, ovo je dovoljno vremena bilo da se čovjek i adaptira i resetira i... Jes, da se resetiraš ti, kažeš.
da dođe malo sebi. Ja preporučujem ovako svima, znači, ako moraš milion ukradi ga. Milion ukrada, nemo, nemaš ti šta ukrasti, 1000, 2000, 5000 maraka, ne isplaci. Onda nemaš od koga više ni ukrasti. Do duše nemaš ti koga. Nema, ovo je nestalo para. Sad je sve bankomat, kartica, znači ili kupuješ karticom, plaćaš karticom, sad je to malo napredovalo, ta tehnologija modernizovala se, dok u moje doba to nije ni bilo. Sad ima svaki, sad kiosk ima, sad nema šta, nema kameru. Kuća, štala, nema šta, nema, šupa, ima kameru. Dok u ta doba nije bilo ni kamere, ni mobitela, ovi na tači, tako to. Šta god nešto čačneš, barneš DNK, ostane... Normalno, ostane ti, nađu ljudi sve. Jesi stekao prijatelja kakvih u zatvoru? Jesam, stekao sam dobri momaka, izuzetno dobri ljudi. Ja ne znam kakav je sad njima osjećaj kad si ti otišao, a oni ostaju. Pa vidi, znaš kako, i oni se nadaju da će i oni izaći. Kad vidi da ja, da sam ja izašao, onaj, jel i ja sam tako isto. I u mene je prijatelja dosta izašao napolje, pa i ja sam tako, a reku, dobro je, izaću i ja. Je, baš tako. Eto. Mirale me moj, na kraj naše priče prvog serijala, evo, opet ćemo se vidjet pa ćemo ovako pričati. Hoće, ako Bog da. Pratit ćemo te u stvari dok si došao, šta da, radiš, da, da. Šta si, čujem da u Jajcu se započeo kuću. Jesam, hvala Bog, to u jezero, Republika Srpska jezero. Dole sam započeo da radim kuću. Što radiš sad, čim se pošao baviti? Ili još nisi? Nisam još ništa počeo raditi. Tek si izašao. Imam mater u Americi, pa eto ona finansira. Evo, to ćemo pričati u drugom serijalu, otkud mater u Americi, a otkud ti ovdje. Ali to ćemo u drugoj priči. Može, Olivere. Poruka tvoja mladim ljudima. Budite pametni, a prvenstveno, nemojte sebi dozvoliti da nemate školu, jer bez škole niste onaj prispani u crkvu ni u džamiju. Evo razloga zbog kojeg to kažem. Ja sam ušao u komunalno zaposlim i čovjek mi kaže, to jest direktor, kaj koliko ona ima škole, pa rekao imam 7 razreda završenih škole, rekao u Njemačkoj sam završio, kaže ovo izvijen ne mogu da ti dam kaj je posao, rekao zašto, kaže ako ti dadim lopatu kaj je slomćeš, kako rekao pa slomće se lopata ako će je slomti, kaj ne može, bez škole nije, ne može, kaže, slomćeš mi lopatu, kaže, tako znači je u metu, tako da to... Nemam šta više da kajem, sam mogu da kajem. Učite. Mante se čorava posla i to je to. Zatvor nije naša opcija. Nije ničija. Ničija opcija nije. Vada ćete shvatiti tu oku. Jeste, tu je vaš priču. Izbor. Na vama ostaje. Ali moja preporuka je, znači, škola, sport. Žene, sport. Tako tu. Žene nikog nisu pohvalile, neće ni nas, Mirale me. Nadam se, ako Bog da. Evo ruke. Draga mi. Hvala ti za odvojeno vrijeme. U svaka doba. Da pozdravimo svu Raju koja nas bude gledala na našem YouTube kanalu. Ja pozdravljam ovako, prvenstveno pozdravljam svu Raju koji poznajem dobre momke i dobre ljude u Zencu zatvoru. A ovim putem pozdravljam sve i dobre ljude, sve i na slobodi, sve koje poznajem. Mir s vama, eto, peace, brother, to je to. Gledamo se, živjeli, svako dobro.